No, pre nego što pređemo na deljenje, samo da spomenemo ovu situaciju kad imamo recimo 4 keca po vertikali, pa oni daju 1-0-0, pa imamo 2 prenosa. To je situacija s kojom se verovatno nismo sreli u osnovnoj školi, bar ja se nisam sreo, ali nije loše pomenuti da je to potpuno legitimna situacija i u svetu dekadnih brojeva. Otišli smo u kafanu i mnogo smo jeli. A u kafani, pošto je to neka fancy kafana, sva jela su zaokružena na 99-99. I onda smo jeli i jeli i jeli i nama svako jelo koje smo jeli ima, završava se praktično na nešto zarez 99. Pa je ovo nešto zarez 99. Pa je ovo nešto zarez 99. Iako tako pustimo devetke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Recimo ako smo jeli 11 jela, na toj poziciji imat ćemo 11 devetki. Kad saberemo 11 devetki, dobit ćemo 99. A šta ako nam se prijede papričica? A ona košta 9,99. I mi dobijemo 12. devetku. Koliko je 12 puta 9? Ako 11 puta 9 je 99, dodamo još jednu devetku, dobijemo 108, jel? To znači da mi u ovoj koloni, u našem dragom, uobičajenom svetu dekadnih brojeva, opet imamo situaciju da mi imamo, da imamo trocifren broj na mesto neke pozicije tokom sabiranja. Imamo 108. Potpuno ista situacija. Desna cifra težinski, poziciono, odgovara toj poziciji. Znači ide tu. Nula odgovara za jedan većoj poziciji, ona će ići ovde. A jedinica odgovara za poziciju koja je za dva veća od date pozicije, znači ona će biti za dva polja pomerena levo, znači ona će biti ovde. Ova cifra što je ispred zareza. Nebitan je zarez, jel kapiramo da je nebitan. Dakle, u dekadnim brojevima imamo 8, A0, A1. Pri čemu će u svetu dekadnih brojeva to da nam se javi samo u kafani, verovatno. A u svetu binarnih brojeva, pošto oni vrlo brzo, cifre se vrlo brzo povećavaju, znači ako imamo iole malo veći onaj, stack brojeva koje treba da saberemo međusobno, vrlo su velike šanse da će negde da se naređa 4 keca, 5, 6 kečeva, 7 i tako dalje, i ova situacija sa prenosom u dva ili više, u dve ili više pozicije prema levo je vrlo česta. To je to.